Uhvatili smo ga. Koga ste uhvatili? Lopova, mamicu mu lopovsku. Gledaj, vidi, ovdje mi ušliješ, Šta ti je uradio? Ne diraj pistolj! Ma šta, pa skroz me po cepu, vidiš šta mi uradio. A ti ko da si lovio divlju svinju, a ne lopova? No, gore od divlje svinje. Čupa, grebe, pa ritno me nogom u stomak, šta? Ovo moram i da perem. Ej, 2 puta sam pucao, on beži. Neće da stane mamicu mu lopovsku. Nije lud da stane kad pucaš u njega. Pucao sam u vis. Mama, otkači se od tog pištolja, ako Boga znaš, sklanjaj ovo, sakatit će nekog. A ti skidaj moju majicu. Da skine majicu, jel? Pa da idem go u preduzeće, jel to želiš? On je opet isključio bojler. Šta mene pitate? Neko mi stalno isključuje bojler, vi to radite namerno. Za koga se pirkaš svaki čas kad te niko neće? Da ima muža kao što je tvoj, ne bih se ni ja pirkala. Šta fali mom mužu? Fale mu pare. Nema pišljivih 100 miliona, kupi mašinu, nego kuvate veš na špore. Kakav veš, bre, kevo, sam rekao da skuvate gala ručak, pa danas mi dolazi verenica. Otkud gala ručak 27. u mesecu i od čega? Slušaj, bre, Mito, daj 100 cigli za tu mašinu i sklanjaj na veš sa špore. Radije ću za ti 100 cigli da kupim 100 košulja pa da ih menjam svaki dan, više mi se isplati.